Ćao svima ljudi, evo nas ponovo u srpskom gameplayu i danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition preživljavanje. Nastavljamo sa našim svijetom, odnosno style svijetom. Onda pojačamo. U prošloj epizodi smo kako se zove, proširili kuću. Idemo, sad ćemo spati. Ja sam mislila samo da kuću ogradimo ogradu. Baš nam za to trebati dosta drveta i stikova. Može ovako, imam 10 stikova. Napravit ćemo ovako. I gdje, ne, ček. No. Čuđespet, dovoljno. I ovo je jedno ekstra. Ima. Naravno, nema nikoga. Samo jedna pšenica porasla. Ali dobro, idemo mi. Čekaj, malo drta. Skin mi se nešto izgubio ljudi, ali ću ga ja ponovno instalirati, onaj moj stari skin. Evo mi ovog drta. Ne, nećemo ovako. Ne, neću ovako. Može ovako ću. Treba mi drta. Ne. To je to. Eto ga. Ljudi, ja ću sam uspjeriti, trebam nešto da uradim, brzo ću se vratiti. Evo ga ljudi, vratio sam se. Evo, gradili smo sada ovom ogradom. Eno, kokoške, super. Eno, kokoške! Ubio sam kokošku, yeah! Sad ću popiti ovu pšenicu.
Inače, danas sam u ovom epizodu mislio napraviti neki rudnik gdje ću ostaviti pećnicu i radnu tablu. Inače, malo sam prehlađen, nešto me nos, kiša baš. Napravit ćemo nekoliko baklji. Može, 37 baklji. Napravit ćemo na jedan pickaxe, čekaj. 1, 2, 3. Tako, da ga imamo u svaki slučaj. I idemo. Evo ovdje sam taj rudnik mislio. Ja sviđu sam nešto. Neslo mi je struje, ja to nisam primijetio, ja sam se previše uigrao, ali dobro. Idemo mi. Jo, smeta mi ovaj film užasno. Fuck, uje, dobro. Greywood se ovo zove. Ja ga zovem Flint. Ajde, daj mi nešto, bar ugalj. To ugalj, ja ga nisam ni primijetio.
Kažete smo galju. Isključimo mi. Pa zato, pa polako pada mrak. A nije mrak. Ali ipak jest mrak, polako pada ljudi. Inače radi sigurnosti smo isključili ove, ali ja ne volim ove zombi i tako to. Ipak, ono, ja kopam, oni priđu, ubiju me i to je to. Joj, nešto sam se prehlađio nosno curi. Čekaj, malo ugasnim. Evo mi da otkopamo ovaj ugalj. Eto ga, to je to. Ja mislim da je bliže iron. Yeah, bio sam pravu. Iron! Koliko smo našli? 6, idemo da stavimo se peče i da završimo epizodu. Da se ispeče. Mogli smo nešto kupiti da se ispeče ovaj. Ja ću završiti epizodu. Ništa ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!